get low when the whistle go. I pozdrav ljudi, ja sam Pada Games i dobrošli u prvu epizodu Dragon Ball Xenoverse. I ljudi, ovo je novi serijal na mom kanalu i nadam se da će da uživate. I u ovoj igrici ću da prolazim misije, da se borim protiv nekih slepaca, onako sporedne misije, glavne misije i tako. Znači, ajde da počnemo. Bam. Sad, ne da mi se konektuje na server, tako da mnogo će da režem ovo dok snimam. Ajde, begajte nazad, imam opet goste u snimanju. Dobro, ljudi, morao sam neki novi serijal. Ako ste primetili, stalno sam Minecraft i to malo i dosadni, samo mislim. Ovako, da kažemo da je ovo visine, ne veze, to ću sa njima da pravim, lako. Ovo je, da kažemo, metar i 50. Ovo je metar i 70. Metar i 80, 90, tako da kažemo. Tako da ću meni da stavim toliko, pošto sam toliki visoko, tako prilike u stvarnosti. Body, da ne metnem ovako, pošto sam ja još gori od ovog. Ja ću da stavim da budemo krupni, ja sam to krupan. Head, hair. Ljudi, odmah znam koji... Oooo, to je to, ljudi. Smijte se gosti, imate pravo. Ovo je po meni nekako najlepša kosa. Ovo je, ko kaže da je najlepša, neka kaže, ajde gosti ste. Dobro, gledaj. Ja sam lijepo gosti. Da. Tako. Oči, sad biram oči, ovo će bude teško. Čuju vas, samo da znate. Oči. Ne, da si. Te. To. Tako. Sad malo tiše dok to radimo. Nos. Tiše! Ljudi, gosti, viču, šta da kažem. Ljudi, tako je to kad imate goste reke, onako, da bude nasilje, kako oni kažu sad. Šta da ne kažem tebe? Da, jes, nenormalno. Irs, uši, gledajte ovo. O, to je to. Tako. Sad. U sliku sam ladno ljudi, ne veze. Skin tone. Boja kože. Šta da kažem, neću ništa meni. Boja kose, ljudi. Po mene je nekako najlepša ovako neka plavkasta boja, ali nije to po meni, nije to za mene. Što da te ne spominjem kad si bukvalno gost, ja sam rekao gosti i gosti su prisutni. Evo, ovo su lepe oči. Lepo pa, šta kažete? Lepa kosa. Čuti malo. Au. Ljudi, će bude dislike-u na ovaj klip. Ljudi, bolje lajkujte, jer ovaj je nastradao teško posle ovoga. Preporučujem da lajkujete. U kući, evo. Pojas nek bude na rand, ne na rand, crni pojas, ja čovjek, crni pojas. Dobro. Aj sad malo tiše bre dok snimam. Ajmo samo čutite. Da, sad svako ljudi, ako da ne bude dislike-ova, pljunite me u mozak.
patofre su, znači... Kje ja imam sivkaste reke, ovako, sivkaste, sic, ovaj vrh im je crn, ja mislim, i ovo je ovako, samo ovo peljerska boja ovdje. Šta sam pritisnuo? Lepo patofne i ovako ću sada da promijenim izgled. Je! Puštite da snimam. Čekaj. Čekaj. To. Ja ti se zovem... Pada Games, tako. Tako, continue. I gotovi smo. Tako, nije važno, ja mislim da je to prvo po meni najbolje ovako. Znači, konačno smo spremni i možemo da idemo u borbe. Ne znam ni koliko snimam ljudi, ja mislim da snimam. Ako se zaustavi snimanje, to znači da se snimao oko 10 minuta. Ljudi, idemo da rešimo prvu misiju, ja mislim da je to kod Trunksa ili nije. Čekajte ljudi, customize, da promenimo stvari, odeću i to. To. I to, ljudi, spremni smo. Vidimo ljudi da mogu da idem tamo odmah da radim misije. Ja mislim da odmah mogu ljudi u stvari da radim misije. Dobro. Ovo mi ne treba. Aj, zdravo. Eno ga Goha Super Saiyan. Ljudi, mogu da idem da se borim, izgleda. Mogu. Kaže, ne mogu da se borim, a ja opet moram protiv Androida da se borim. To znači da idemo tamo da radimo misije, radimo kod Kulina i Spots. Ja idem kod Spotsa, pošto nema noge. Yes, idemo. Have fun, da se zabavit ćemo se kad ih trsimo sa batirama. Ja kad se setim da nemam nijednu moć, a mora se borim protiv Androida sad. Dobro, shvatio sam. Aj, rešim jednu borbu i
Tako da, kad učita da... Evo me ljudi razredi, izvinite zbog prekida, teo sam malo pre da prekinem sam, ali prekinuo mi prošlo 10 minuta i vreme je da se tepamo. Da. Kaže Maki Games... ja kažem da je Maki Games ujela zmija, da ga podržite, da se oporavi... Šta? Da, nisam razumio šta je rekao, ali veze. Baguje mi, u sljedeću epizodu mora da namestim ovaj. Au. U sljedeću epizodu mora da namestim ove. Sad ću da izgubim, ali ne veze. Pogibo sam. Ej. Kras, tako je, kakav kombo. It's a bear. Šta je ovo? Za malo da me... Ljudi, će da pandrknem. Kako sam ga zavatio. Izvinite što ovako glasu mora pozdrav da smanjim. Tako, ubio me ljudi. Nisam dovoljno jak, šta vam kažem i... Ne znam šta je rekao, nešto jeste rekao. Ne! Ljudi, ponovno sam pustio da se borim. Ajde, čekajte, sad ću ja da... Da, rekao sam da si tu, da je Maki Games prisutan i da mora se oporavi i da je trenutno, kaže, dobro, ali mora još da se oporavlja. I tako. Dobro, ne znam što sam ušao ponovo da se bijem. Kako si me zavatio tako je? 2 puta me zavatio. Ne već, tako malo se bijem i... Krši ga, tako udri. Ima da puknem kod tikva, ali ne veze. Au, šta je ovo bilo? Ne veze, ljudi. Slab sam trenutno. I tu ću onda završim epizodu. 2 nivoa smo na... 3 nivoa čak smo nadogradili. Za 3 nivoa znači smo bolji. I... Sada se upgradeujem i... možemo da završimo klip. Ovako. 7. nivo, od 1. do 7. To je skoro 6 nivoa smo se... 6 nivoa smo se nadogradili. Ljudi! Ja imam sve moći koji... Ljudi, ovo će bude ekstra. Ljudi... moram da namestim tako reke.
Evo, ovo je dobra moć. Da ga puknem, znaš kako će ljudi da odleti kad ga puknem. Ljudi, da završim epizodu. Hvala što ste pogledali ovaj klip, ne znam da li je bio kratak ili nije, stvarno ne znam, nije baš da mi piše negdje koliko traje klip, tako da, ako je kratak izvinite što je kratak, ako je dug onda ne vezem. Hvala što ste pogledali ovaj klip, ako vas svidio like, share, subscribe i to je to za ovu epizodu. Pozdrav za sve ove u pozadini goste koji su bili prisutni i za vas gledalce i subscribeujte se na kanal i posjetite moju Facebook stranicu koja će bude u opisu dole i to je to. Ćao!